Svaka takmičarka okreće krug i ukrašavat će tortu sa onim šta joj ispadne. Opa, Britney se posrećilo. Mora ukrastiti tortu sladoledom. Cool. Sad je tvoj red. Da vidimo šta će ona dobiti. Ljuta paprika, ozbiljno. Nemam pojma kako ćeš ukrasiti tortu sa njom, ali šta da se radi? Morat ćeš da se snađeš nekako. Priznajem, ove paprike ne izgledaju baš loše, samo ne mora razmišljati o ukusu. Sad Britney preuzima ukrašavanje svoje torte. Sladoled. A da li vi volite sladoled? Napišite u komentarima koji ukus sladoleda vam se najviše sviđa. Britney počinje da ukrašava tortu kuglicama sladoleda od jagode. Sviđa joj se. A šta je ovo? Sladoled od banane? Sad uzima još jednu kanticu sladoleda. Izgledat će odlično gore. Baš lepo. Nastavlja da ukrašava svoju tortu papričicama. Ej, šta je to? Oho, Britney, tako veliku kulu od sladoleda mogu probati čak i ptice. Odlično. Gledaj svoju tortu, a ja ću početi da jedem svoju. O da, baš je ukusna. Malo sladoleda, malo torte. Savršeno. Hoćeš? Naravno. Neću ti dati, to je sve moje. A ti bolje probaj svoju tortu. Pa dobro. To je samo torta sa čilijem, ništa strašno. Ovako, još parče. To uopšte nije loše. Jao! Kako je to ljuto! Pa ne, neću jesti takvu tortu. Znači, kršiš pravila? To nije fair. Sad ćemo izabrati kaznu za tebe. O ne! Tabasco sos, ne mogu da verujem. Ali njena torta je onako ljuta. Sada će postati još gora. Jadnen. Kako će sad pojesti? Ova torta bukvalno gori koliko je ljuta. Prijetno. Hajde, možeš ti to. Ne usporavaj tempo. Odlično ti ide. Hajde. Izgleda da je Britney podcenila mogućnosti. Ona je stvarno moćna. Ostalo još malo. Hajde. Da, uradila je to. Bravo, izgleda da je ljuta hrana tek sad počela da deluje. Pazite svi. Jao, držim te. O ne, samo ne moja torta. Neko pozovite doktora, a još bolje vatrogasce. Hitno nam treba pomoć. Da, jesu svi živi? Britney? Jeste li dobro? Ne smete se igrati sa ljutom hranom. Ups. Torta Britney je također pokvarena, ali ipak je nešto ostalo od nje. To je ipak bolje nego ništa. Devojke su spremni za sljedeći zadatak. Okreće krug Britney. Srećno. Wasabi, kakav užas. To uopšte nije slatko i uopšte nije pogodno za ukrašavanje torte. Ali Britney će morati da se snađe nekako. Sad je tvoj red. Nadam se da ćeš imati više sreće. Oho, blago tebi. Dobila si i čokolade i Nutellu. Cool. Počni ti. Vrlo rado. Prvo uzima Nutellu. Yummy. Ne može da odoli da je ne proba. Tako slatko. Izgleda da je nešto izmislila. Šta? Graditelj? Šta to hoćeš, A sad je sve jasno. Će graditi tortu iz snova uz pomoć Nutelle i čokoladica. Stavlja Nutellu, a onda koristi valjak da bi sve bilo ravno. Svaka čast. Sad meri sve uz pomoć merne trake. Aha, sad lepi čokoladice sa strane po celoj torti. I nekoliko stavlja gore. Super. Eto, Britney, sad ti. Da, torta sa wasabijem nije nešto, jel da? Oho, ima ga baš puno. Ali nešto nedostaje.
Britney je smislila nešto. Da li to hoće da ukrade nešto? Sa takvom lopaticom će zaista biti lakše raditi. Svaka ti čast. Šta to radiš? Sad ćeš pojesti Da, pojela je wasabi. Moraš da paziš kad si na radnom mestu. Naročito tokom pauze za ručak. Zajedno se ne treba šaliti. Prijatno ti, Britney. Fuj, odvratno. Britney, vreme je da probaš svoju tortu. Hajde. O ne, to je odvratno. Da, njena torta nije tako lepa kao Enina. I sad će En da je proba. Niko neće htjeti da deli tako ukusnu tortu. Britney, probaj da zamisliš kao da jedeš nešto ukusno. Devojke su skoro završile. Britney je ostalo posljednje pače. Uj, to je previše gadno. Treba hitno pojesti nešto ukusno. Izvini, En. Imam osjećaj da En to neće zaboraviti. Spremi se, Britney, čekate. Krug kazna. Šta će biti ovaj put? Sirova jaja? Kakav užas. Ali moglo je biti i gore. Britney nema izbora. Mora izdržati to. Jao, tačan pogodak u lice. Ali En se to baš sviđa. Joj, sad Britney ima na glavi ceo tanjir jaja. Kako odvratno. Mada posle torta sa wasabijem to i nije tako strašno. Stigli smo do trećeg izazova. Šta očekuje devojke ovog puta? Sad ćemo saznati. En je dobila kisele bombone. Kisele su i slatki istovremeno. Pitam se kako će se uklopiti sa tortom. Sad je na tebe red, Britney. Šta? Mačija hrana? Da li je to šala? Takva torta se može dopasti vašem kućnom ljubimcu, ali sigurno ne čoveku. Zašto se ne otvara? Hajde. Nije imala takvih problema. Pazi, Britney. Tako ćeš ostati bez svog glavnog sastojka. Wow, pogledajte Enine bombone. Prelepe su. Ova mačija hrana izgleda užasno. Jedva čekam da probam svoje bombonice. Jau, šta? Oho, super! A ja nemam želju da probam to. Fuj, kakav smrad. En, vreme je da ukrasiš tortu bombonama. Jao, pogledajte kakve lepe boje. Torta će sigurno ispasti prelepa. Super, svaka čast, En. Sad je možeš probati. Hej, Britney, ti imaš svoju tortu? Tako je, Britney, ne možete da ti imaš celu kutiju. Moraš sipati sve. Jao, koliko mačije hrane. Nemam pojma kako ćeš pojesti sve to. A En u međuvremenu uživa u svojoj tortici. Uskoro ništa neće ostati od nje. Britney, i ti moraš početi da jedeš. Fuj, to je baš gadno. Hej, maco, odakle si došla? Jesi gladna? Jedi, dušo, jedi. Odličan plan, Britney, ali sumnjam da je to dozvoljeno. Jao, izgleda da je En pojela previše kiselih bombona. Pazite. Također En protiv Britneynog novog prijatelja. Izvini, maco, ali ova hrana je samo za Britney. Jao, to je baš ukusno. Oho, torta je previše kisela. Ne razumem, da li je dobro ili loše? Super, to je odlična prilika. Draga maca, treba mi vaša pomoć. Nemoj me izneveriti. Tako je, bravo. 1, 2, 3. Jel ti postalo lakše? O ne, izgleda da je En primetila da je Britney varala, a vreme je za krug kazna. Okreći ga, Britney. Da vidimo šta ćeš dobiti. O ne, samo ne to. Da, najstrašnije, najgora od svih kazna. Torta u lice. Ne brini, Britney. Dobro, što je mačka ipak pojela pola torte, jel da? Eci, peci, pec. Ti si prva. Odlično. Hajde da vidimo šta je tamo. Mamice, to su bubašvabe. Jao, plašim se. Čekaj, jesu sigurno prave?
Ne pomeraju se? To je čudno. Sve jasno. Čokoladne su. Da, super. Julie, gledaj. Sklonite od mene. Ma ne boj se, to je samo čokolada. I baš je ukusna. Sviđa mi se. Jao, mamice, šta radi? Julie se plaši panike. A ja ću rado probati svoje divne bubašvabice. O, da, poješću sve to. Blago meni. Sanjala sam da Nicole jede bubašvabe. Mamice, to nije bio san. Veoma ukusno. Nije mi dobro. Ma daj, kukavice. Hajde, sad je tvoj red. Ide pokopac. Dobro, sad ću. O ne, opet bubašvabe. Sklonite to od mene. Plašim se. Tvoje bubašvabe su prave i moraš ih pojesti. Žao mi je. O ne, kako se plašim. Da li se ujedaju? Bože, Nicole, bubašvaba ti je na glavi. Šta? Reci da se šališ? Jao. Jesam li je skinula? Gledaj, evo je. Na meni. Ne mrdaj, sad ću. Eto di. Mamice, gde su? Da li ih vidiš? Sad ćemo da vidimo. Eno je na stolu. Dobro, sad ću je pojesti. Dobrodošli u naš novi izazov. Mogu li ja početi? Wow, dobila sam kameru. Kako super. Julie, daj da te slikam. 8. I... Da, vidim te. Gotovo. Wow, kako super. Evo tvoje slike. Kako si smešna. Hej, prestani da se smeješ, daj mi da vidim. Što? Ne sviđa mi se. O, ideja. Nicole, hajde zajedno da se slikamo. Dok ona ne vidi, stavit ću masku i uplašiti je. Gotovo, hajde da vidimo. Šta? Mamice, ko je to? Haha, to je bilo jako smešno. Ti nisi normalna, hajde skidaj poklopac. Opa, ja imam kameru. Super. Čekajte, samo što moje kamere miriše baš slatko. Jasno, moje kamere, čokoladna. Jao, slučajno sam slikala tanjir i postao je čokoladni, nevjerovatno. Cool, sad ću ga probati. To je prelepo, jako mi se sviđa. Što? Blago tebi? Daj meni, molim te. Što? Pa ne, nema šanse. Poješću to za sekund. Baš si bezobrazna. Ali imaš kameru? Hej, daj mi. Kome kažem, vrati mi. Wow, samo pogledaj. Naš sto je sada od čokolade. Super. Hajde da ga probamo. Prelepo. Da, jako ukusno. Mogu li ja biti prva? Super. Oho, to je čarobna lampa. Vidi, Julie. Pitam se šta će biti ako je potrljam. Sad ćemo da vidimo. Gde je Jean? Wow, unutra su bombone. Cool. O da, to je prelepo. Jako mi se sviđa. Nicole, hoćeš mi dati malo, molim te? No. Ne, imaš svoju porciju. Hajde, jedi. Pa dobro. O, kod mene je prava lampa, to je još bolje. Znači da je unutra Jean.
Hajde, Jean, izlazi. Čekam te. Oho, šta se dešava? Neverovatno. Ćao, devojke, ja sam Jean. Možete zamisliti 3 želje. Hej, halo, zamislite želje, kome kažem? O, da, sad ću. Želim čokoladnu lampu, kao kod Nicole. Jel može? Šta? Biće urađeno. Ja, gdje je nestao? Ej, Jean, vrati se. Gdje je moja čokolada? Jesi me prevario? Jo, šta je to? Wow! Koliko bombona! To je neverovatno! Prava slatka kiša! Baš su ukusne! Što? Šteta što nemam više bombona. Ne diraj moje bombone, moje su! Ti mi nisi dala, neću ni ja tebi! O, čekajte! Zaboravila sam da je moja lampa također jestiva. Super! O, da! Sad sam zadovoljna. Hajde zajedno da otvorimo. 3, 2... O ne, ljuta paprika! 2, 1 i otvaramo. Oh my god! O ne, mamice! Nemam sreće. Šta? Opet paprika. Hajde, ti prva. Ne ti. Ne ti. Papir, kamen, makaze. Da, ja sam pobedila, znači ti počinješ. Jo. Uopšte neću da jedem to. Šta? Čekajte, moja paprika je čokoladna. Super. Šta, ozbiljno? Da, vidi. Unutra je čokolada. Super. Da, to je prelepo. Eto, ja sam sve pojela. Sad je tvoj red. Hajde. O, ja volim čokoladu. Super. Njam, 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 njam. Čekajte, samo ne to. Mama mia, imam požar u ustima. Spašavajte se ko može. Moram te hitno odvesti u kuhinju. Ajde, još malo. Evo frižidera. Kakvo olakšanje. O, da. Jao, sad mi postaje hladno. Gotovo, dosta mi je. Nicole, hvala. Izvini, malo sam preterala. Hajde, ti otvaraš. Dobro. Wow, kako slatka kuca. Divne. Julie, slikaj nas, molim te. Izvoli. Hajde. Reci sir. Da, tako je. Ispalo super, hoćeš da vidiš? Wow, baš ti hvala. A sada ti. I ja sam dobila kucu. Ćao, druže. Hoćeš koščicu? Svidet će ti se. Čudno. Nisi gladan? Hoćeš možda da se igramo? Hajde, hvataj. Hajde, trči. A kako ti se sviđa moja patkica? Poklanjam ti. Hajde, grizi je. Hajde, reci mi nešto. Moje kuće je baš tužno. Stanite, a zašto miriše tako slatko? Sve jasno, to je čokolada. Kako odmah nisam primetila. Prelepo. Hoću još i još. Mamice, ne gledaj to. Zla Julie jede kucu. Stani, gdje ćeš? O ne, uplašila si ga. Šta? Jao, žao mi je. Vidi, Nicole, ja otvaram. O ne, ja imam kakicu na tanjiru. I dosadne mušice su tu. Treba hitno pozvati profesionalca. Halo, hitno dođite, imamo problem.
Da, čekam. Izvolite, gospođice. Sve spremno. Šta treba skloniti? Aha, razumeo sam vas. Trenutak. Izvadit ću specijalnu kesu za kake. Gotovo. Sad je sve u redu. Doviđenja. Vidimo se. Da, hvala. Doviđenja. Nikol, sad ti. Šta? O ne, opet kaka. Šta da radim? Želim ti sreću. Mamice. O, čekajte, možda to nije prava kakica? Da, to je čokolada. Blago meni. Prelepo. Pa, nisam sigurna. Ne mogu da gledam kako jedeš to. Ne moraš. A bitno je da je čokolada jako ukusna. Oduševljena sam. O, ne mogu. Idem ja. O, divno.